danas u praktičnoj ženi. Čokoladne kuglice. Ukoliko želite brz i ukusan desert, ovaj slatkiš je pravi izbor. Gurmanski specijalitet za sve ljubitelje hrskavih načesa. Pravimo ih sa mlevenim mesom, salsom i sosom od sira. Proređena kosa može biti traumatično iskustvo za svaku ženu, ali i za muškarca. Probali smo da nađemo rešenje. Dobrodošli u praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.